ne znam kome šta postavim, jebote. To ne bih znala. Matora. Da li ti se i dalje sviđa Aleks i da li ima želju da ovaj ponovo vratiš sa njom ono što ste imale? Pa eto, sinoć je bila situacija, saznala sam, prišla mi je Viki i rekla mi je da bi Aleks volila. Imala sam želju do pre neki dan da vidim šta se tu dešava, zato što sam čula, Sandra mi je rekla da priča, da je rekla da joj nedostajem, Viki mi je rekla da hoće da popriča sa mnom. Rekla sam, nemam problema da popričam, ali samo ako želi da uđe sa mnom u vezu ili tako nešto. Pa baš me je zanimalo da vidim šta ima da popriča, šta može da se promeni od onog što mi je rekla onaj dan. Da znam, ja ne, na primjer, da se loži sad neko na mene, na primjer, sad ti ložiš na mene i ja neću ništa s tobom, a ti si zaljubljen u mene. I ja kažem, Milice, prekidamo komunikaciju. Zašto bi ja opet imala nagon da pričam s tobom? Ako smatram da je to ispravno i da sam ispravnu odluku donela. Šta? Da mi neko opet kaže, slušaj, mnogo mi je krivo, ti si dobar čovek, volio bi da se družimo, ja sam imala lom, vrtlog, pičke, materin, ovo ono presipanje šupe u plazinu, ne pada mi na pamet. Što se mene tiče, rekla sam i tu sinoć na vratima. Se predomislila? Hoćeš u vezu? Neću. Nema šta da pričamo. Ja da se igram tu opet toplo, hladno, ovako, onako, ne pada mi na pamet. Sve što sam nekako pre 3-4 dana mi ne bi bio ovakav odgovor. Sa strane posmatram, gledam neke stvari, smatram da inače sam sklona toj, volim tako, prenaglasim svoje emocije, sve. Neke stvari mi se ne sviđaju, kao na primjer sad ovo, ja ne mogu da ćutim. Ovo nije bilo stvarno kao neki napad na tebe ili nešto, nego znam šta si pričala za Belog, pa mi je neverovatno. Niti je nešto sad zato što je Beli rekao da se ti njemu sviđaš, pa kao sad da ja nešto niti ja primećujem, niti gledam. Samo znam šta si pričala sa čovekom, o čoveku i da deliš mišljenje da prdi, da je ovakav, da je onakav, tela menja krevet, pičke materine i sad kao, znaš, neko drugi da bude. Ne volim to. Ne volim takve stvari, pa onda reagujem. Što se mene tiče, ovakav će odnos ostati. Ne želim da imam nikakav... Smatram da nema potrebe da imam... Nemam potrebe da imam kontakt sa nekim koji je odlučio da mu ne treba da bude blizak sa osobom koja ima prema njemu emocije i to je čvrsto odlučila i ovde stala i sve i sad kao neko oči kao nedostaje. Mislim, ne razumem šta bi ja i ona... Tim, ne znam zašto bi imala potrebu ti da pričaš sa mnom. O čemu ti ja da pričamo, konkretno? Da pričaš sa osobom koja je zaljubljena u tebe i koja je lezbika. Zašto bi neka straight devojka koja želi da skloni priču sa tebe opet se vraćala da priča sa nekim i opet da daje povoda za priču? Zašto? Koja je poenta? Ako tebi ne odgovara priča i pritisak. Ona je imala problem kako će da reaguje brat, ovako, onako, šta će da se promisli, da li je gej, da li nije i sad opet hoće priča sa mnom. A ja niti peckam, niti ništa, možda ovako dobacim, pre neki dan sam rekla lepa je, bila si tu. I posle mi je bilo krivo što sam joj rekla da je lepa. Pa tako da, kako se zove, ja sam se mnogo opekla prošle godine, ne pada mi na pamet niti da vređam, niti da pravim od sebe budalu i psihopatu, da mi se sviđala, da sam, mislim, iskreno sviđa mi se i dalje, ne može to da prođe sad ovako, ali da se sve više ladim se i iskreno nemam potrebu da pričam s njom. Smatra da bi mi samo opet dobila neku lažnu nadu, da se družimo, ne možemo, da imamo normalnu komunikaciju, mislim da je ovo normalna komunikacija, si gladna ili nisi, ili ti treba nešto da dodam u kuhinji, to je za mene normalna komunikacija, dalje od toga ništa. Eto, to je to. I smatram da samim traženjem tim razgovora i pokušavanjem, ne znam šta da izvuče od mene, smatram da je opet to jako ružno sa njene strane i da je vrlo lako opet mogla da mi da povod da sam pristala na taj razgovor. Eto. Imam pitanje za Marka. Ne znam da ti izgovorim prezime, da. Oksmakčić.